To, bravo. Ovdje pogled, ovo. Bravo. Može ovdje do rada. Jel, sad ćemo mi ući u kadar. Dečko, skloni se, mislim, ne mogu. Tu. Ajde još malo iz profila, ako može. Gdje si, bre? Može iz Neka profila. podrži ti. Profila, bolje. Ajde još jednom smušaš ovdje. Ne. Evo ovamo, pogled. Snima me muž, zašto? Evo ovamo. Kad snimeš, aj. Još jednom smužem. Hvala. Hvala. Hoćete unutra možda? Ne, ovo. Ajde. Đole? Kako mi drago da te vidimo ovako. Kako se rekla? Čekaj, 4 nedelje ostalo, brojevamo sitno. Kako se osjećaš? Dobro se osjećam, stvarno mnogo bolje nego u prvoj trudnoći, nekako sam i, što se kaže, vitalnija i pokretnija i ja i po obzirom da sam u prvoj trudnoći sam baš onako bila, što se kaže, pomazite mi, povukla, nisam bila u medijima jer mi nije prijalo, sad mi prija i evo, kao što vidite, mislim, ko bi došao još pred porođaj ovako, da sedi u emisiji, ali... Čekaj, je li imaš te neke sada strahove, Pa približilo se? nemam strah, nije, to je neka više i sa mi je bila tako neka pozitivna tema, znaš. I naravno uvijek ti je važno samo da bude sve kako treba, da prođe u najboljem redu sa bebom i samom i cijel taj porođaj, ali znam što me čeka ovaj put, ovo je već drugi put, tako da sam lagana. Da li ste sve spremili za dolazak bebe? Nismo još sve, ono najosnovnije jesmo, ali to ostalo su te neke sitnice od odeće da se opere, ispegla, složi i to ono što je slatko, ajde za kraj. To ću, ajde kažem, neke možda sledeće nedelje, sve nešto kao odlažem. Tako da, eto, to je ostalo još. Sve ostalo je spremno. Čini mi se da si sada i krupnija i veća, nekako, da je veća beba. Nisam veća, nemoj to da mi pričaš. Tako mi deluje, zaista. Bila sam veća, sa Mijom sam bila kao, što se kaže, neću, ajde, kao kravoljina, toliko se zezam ja sa mojim Markom. Ne, nisam veća, beba je isto velika kao i Mija, bit će onako velika kad se bude rodila, ali da, stomak mi je ogromni, možda me nisi video tada uživo s tim stomakom, pa ne možeš da proceniš, osim sam bila dosta veća i više sam se ugojila, izvinim, gurušicu, ugojila, ali ja se nekako bolje osjećam u mojoj trudnoći i skontala sam šta je poenta, zapravo je Mija moja dijeta. Dobro. Evo sad kada nije tu, pošto je u Švedskoj sa moja mama bila, sutra se već vraća, onda sam skontala da kada ona nije tu, ja jedem kao provaljena, jer mi je dosadno, nemam toliko obaveza, idem samo otvorim frižider i samo gledam šta ću da pojedem. Ali imaš one faze kao svaka mama koja, ne znam, šta ostane detetu ti pojedeš? Ne jedem njeno nikad, ona uglavnom sve pojede i uglavnom nešto to izmulja, prospe pola i to ne, ja imam svoje. Ja volim imam svoj tanjir, svoj obrok i ne volim da mi bilo kod lučačka kao ni ja tuđe, tako da... Da li sve se naslužuje sestrica? Pa ona je, obzirom da je mala, da ima samo 2,5 godine, uskoro 2,5, ona je i takako svesna i stalno priča o tome, stalno mi ljubi stomak i mazi, jer smo mi dosta razgovarali s njom od kad sam zatrudnela i volim što je tako nekako razumna i što konta i što zna da nešto novo dolazi, a sad, Bože moj, vidjet ćemo kad bude zapravo došla beba kako će se ona se ponaša i osjeća. Rekla si da je Mija sa Nobelom u Švedskoj. Jeste, da. Je to prvi put da se odveja od tebe? Ne, nije prvi put. Marko i ja smo bili u Americi prošle godine. Jedino je prvi put, ajde kažem, što je ona negde otputovala. Ovo je bilo u svojoj kući sa mojom mamom, a ovo je prvi put da je ona negde otišla, da nije u kući. Kako podnosite to razdvajanje? Vi kako Mija? Pa, iskreno, mislila sam da ću biti onako više tužnije i da ću plakati, ne znam, naravno gledam non-stop njene klipove i non-stop se čuvam preko video kola. Fali mi jako, kuća je prazna bez nje i evo čekam da je vidim, ali ona isto takođe više nas traže nego što sam očekivala, mislila sam da će manje da nas traže, ali izgleda sam kako je starija, svesnija, tako je valjda i više mi falimo, ali svima nam je mislim malo prijalo, i meni, i Marku i meni, da se pripremimo za ono što dolazi, a i njoj onako malo ide nešto novo da vidi. Švedska je prelepa, ja sam inače rođena tamo u Trelleborgu, gde su oni sada, ima svašta nešto za decu i prelepo je bilo sad. Da li je tačno ti termin na Gadijev rođendan? Jeste, moj prirodni termin jeste 12. oktobra, ali nažalost ja moram da se porodim ranije 7 dana, zato što idem na carski rez već drugi put.
I onda, eto, nije se nekako namestilo da bude baš taj dan. On je baš bio srećan i baš je želeo da bude 12. oktobar za njegov rođendan, ali eto, prosto suđeno je Mogu ovako. zajedno da slave svakako. Pa da, ovo je baš između Markovog i Tatjanog rođena. Marko je 30. septembar, beba će verovatno biti neki 5. 6. oktobar i moj tata 12. Kad smo kod mame, baš zadnji put kad smo bili na Kalemegdanu, ona je istakla kako je ti negde postičeš da se provokativno oblači, da imate kostime. Da. Je li istina? Pa istina je, mislim, nije da nešto kao potenciramo, ali prosto kad me ona pita, ona meni kaže, joj, pa ja sam stara, šta si stara, žena, kako izgledaš, baka, sa skoro 50 godina, izgledaš bolje nego pola ovih mladih pevačica, mislim, toliko i prirodna i prelepa je, i ono što meni stvarno ono izgleda ništa, mi je majka sve mlađe, ko vino, ne stari, prosto, žena, nije, stvarno nisam ono, kao, jer mi je mama, ali pričamo realno, vi možete prvi da kažete kako izgleda, jesi kao baka, čuj baka, ona izgleda nekad bolje od mene, tako da... Evo, jesi ispratila početak realitija i evo, ovo je sad nešto novo. I za tebi možda vrati negde kad je tvoja sezona počinjala i to je tada bilo novo? Pa naravno prisjetim se, kako ne, ali ne, za meni nekako ne može, nije mi to više. Ono sad kad si prisjetim što ti kažeš naših sezona kad smo mi bili, nekako je to sve bilo, ne znam, nekako spontano, uvijek je bilo neko zezanje. Baš mi je Sava bio posao preke neki klip nas dvojeca, nešto zezamo tamo u Zadruzi 2. Nekako je bilo toliko, ne znam, bilo je više smeha, više spontanih stvari, pravih ljubavi. Ovo mi je sad sve nekako ono... Kad smo već kod tih smešnih klipova, da kažem, koji su postali viralni, baš neki dan mi je izletao snimak gde ti sećaš krastavac. Joj, da, ljuštiš, izvini, da li si naučila da ljuštiš krastavac? Hoćeš iskreno ti kažem, ja ljuštim krastavac sa onom spravom za ljušt. Kako se ono što se ljušti? Brate mili, pa 21. vijek, ću da ga sečem kad već imam to. Moj muž voli da seče sa ovim nožem, ali ja kad moram već da sečem, kad sam ja u podsjeci... Kad nema sprave, onda tako je, onda sa tim, pa ne mogu stvarno, pa ja sam smotana generalno po prirodi, uvek se nešto posečem i to što bi se sekla kad imam to lagano, mogu i krompir kad sečem sa tim, tako da mi je to lakše. Kuvam. Umem par stvari da spremim i to kad spremim stvarno, evo može moj Marko da kaže, stvarno je to da prste poližeš, jer se ja potrudim i to radim iz ljubavi. Ali da kuvam kao sad da sam neka kuvarica, ono što meša šerpu, baš svaki dan nisam. Prosto, moj muž je znao da ženi tako, on se ne žali, njemu je super. Nisam ni tražio kuvaricu. Tako je. Nije on ni tražio to, ja prosto... Naravno, znam neke nasvojene stvari zbog deteta da spremim, nisam ja nesposobna. Možda bih ja i znala da hoću, ali znaš kao te kad nešto ne voliš. Znaš 3 sata stojiš u kuhinji i spremaš da bi se nešto pojelo za 2,5 minuta. I onda naravno, neke stvari koje moram spremim, volim više sad kiše da pravim. Tu sam ekspert, ali imam i malo da kažem muža koji stvarno čuva da bolje od, ja mislim, 70% žena kod nas. Da li ste ti, Marko, podelili kućne poslove? Pa da, imamo uglavnom podeljene, zna se kao ko šta radi, ali desi se onako da se kao rotiramo. Pomažemo se svakako, oboje učestvujemo u spremanju kuće, tako da je to najvažnije. A u čemu ti najviše uživaš, evo kad kažemo da ti je baš onako muško? Volim da brišem stolove, da brišem stolove, prašinu, da usisavam, to me nekako ono kao, upalim muziku ono do daske i nekako sam ono kao, to mi stres, dobro za stres. Još sam tada te pitam, eto, da li, pošto imate taj kanal koji se jako dobro gleda i mi svi pratimo, da li ste svesni koliko usrećujete te ljude koji to prate, negde svaki korak, sve znaju, uključeni su u vaše živote? Da, svesni smo, oni nas su takve i upoznali, mi smo se, ajde kažem, započeli našu vezu pred kamerama i znamo koliko je to čini srećnim i zato mi to i radimo. Svakom dobro, nama dobro, njima dobro. Zaista nam super ide i sad dok je tako... Da li može lepo da se žive od YouTube-a? Može, naravno, ako si aktivan, ako si tu prisutan, ako radiš kreativan, naravno, treba dosta tu kreativnosti, dosta ideja, onda možete kako lepo da se živi od YouTube-a. I evo da pitamo, evo za kraj, kako ćete proslaviti? Ili tata sprema kao prošli put što je bilo na Skadarli i cijela Skadarlija je slavila? Sigurno neće proći bez slava. Mislim, bit će cepanja majci, da mora 4-5 majica da ponese to, da se pripremi. Sad znaš šta ga čeka, znaš. Sigurno će biti, mislim, ja neću biti tu, to znate, ali on će sigurno da organizuje neko slavlje sa svim našim dragim ljudima. Naravno i treba. Eto, neki se sreću. Hvala. Srećno, hvala.